Dobro veče. Na programu je još jedan otvoreni ekran televizije Kanal 9. Ja sam Milan Kođo. Borba za zdravu životnu sredinu, ekološke teme i građanski aktivizam sve češće se dodiruju sa važnim političkim pitanjima. Tiču se donošenja i prilagođavanja zakona, strategija, važnih ugovora, poslovanja stranih kompanija i radnih mesta u Srbiji. To su sada pitanja koja se tiču ujedno i energetike, ekonomije i privrede uopšte. Lokalni aktivizam usmeren ka zaštiti prirode uzeo je maha, stiglo se i do povezivanja, udruženog delovanja, a postoje organizacije koje na neki način objedinjuju podatke. Sve ovo tiče se i jednog poglavlja u pristupnim pregovorima Evropskoj uniji, ako to išta znači u kontekstu vremena i trenutnih prilika. Gde je Srbija sada i može li se to realno proceniti, šta mogu učiniti građani i na koji način se može voditi koristan dijalog sa institucijama i donosiocima odluka, razgovarat ću večeras sa svojim gostom. U studiju je Zvezdan Kalmar, koordinator za energetiku Centra za ekologiju i održivi razvoj CEKOR. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Zvezdane, kako smo došli do toga da je građanski aktivizam za zaštitu životne sredine iznedrio niz organizacija, koliko su pitanja koja se aktualizuju zaista nova, evo neki vaš stav na samom početku. Zahvaljujem se. Dakle, ja mislim da je pitanje sasvim dobro postavljeno. Ono reflektuje jednu suštinsku, duboku potrebu građana, znači ljudi, da učestvuju u najvažnijim odlukama vezanim za svoj život. Znači, mi se tu vraćamo na jedno centralno pitanje. Ja, iskreno, ako kao vernik, meni je jako bitno veče danas. Danas je, na večer je Svete Petke, to je jedan veliki praznik, to je jedna velika svetica srpska. Zašto je to važno? Zbog toga što je njen vrlinski način života je bio, znači, način života kome treba da teži svaki čovek. Znači, to je bio način života koji je bio po Božjoj volji i koji je bio u skladu sa prirodom, odnosno sa Božjim stvorenjem. Zašto je to važno? Zbog toga što svaki čovek u sebi ima taj glas, ima taj poziv, svaki čovek ima svoju savest i bukvalno je to povezano sa tim centralnim pitanjem zašto su se ljudi aktivirali. Znači, zašto su ljudi osetili potrebu da pokušaju da utiču, odnosno da zaustave neke negativne stvari koje su povezane sa njihovim prvo lokalnim okruženjem, znači tim najužim okruženjem, znate, vazduh, voda, zemljište na kome vi živite. To je posebno bitno za ljude koji žive u tim, ajde ih ne zovemo uslovno, ruralnim krajevima, gde se taj veliki broj tih projekata koje ste vi ovako u načelu naveli, znači infrastrukturni, da ih tako generalno nazovemo, veliki broj tih infrastrukturnih projekata se dešava u takvim okruženjima gde vi kažete donosioci odluka. Ja bih i to čak malo iskontrirao i rekao bih pre svega da je država naša na ovom civilizacijskom trenutku u kome se mi nalazimo je organizovana, strukturirana kao demokratija, odnosno sistem, društvo u kome bi po definiciji svaki građanin trebao da bude pitan u većoj ili manjoj meri u skladu sa svojim sposobnostima, ali isto tako i u skladu sa, ajde tako da kažemo, važnošću teme, odnosno koliko je ona od uticaja ne samo na to sad ajde lokalno malo okruženje, nego na čitavu državu, odnosno na čitav sistem. I onda se to sve zajedno kada posmatramo, to je znači jedno zajedništvo, to je jedan život zajedno u ovom okruženju, bilo koje da smo verskog opredeljenja, mi živimo zajedno. I u tom kontekstu određivanje toga šta će biti prihvatljivo za naš budući razvoj ili šta neće biti prihvatljivo, sad namerno koristim neke ekološko-političke termine, znači kada kažemo prihvatljivost, to znači da mi svi zajedno treba da razmotrimo koji su to pravci razvoja u kojima mi hoćemo da idemo, koji su to rizici, koje su to negativne strane određenih planova razvoja koje mogu da utiču na nekoliko nas, na nekoliko porodice ili na nekoliko sela ili na nekoliko gradova ili na celu Srbiju, odnosno na celu našu državu. I sad, ne samo u tom ekološkom smislu posledice, nego i u ekonomskom smislu posledice. Dakle, koje su to zdravstvene posledice, koje su to... Znači, mi moramo svi zajedno da rasuđujemo o tome, a sve imajući u glavi i sve imajući
kao centralnu vodilju pitanje zašto smo mi uopšte ovde? Zašto mi hoćemo uopšte da razvijemo tu vrstu? Industrija ima jedan šaljivi film, Ivkova slava, gde jedan naš poznati glumac govori jedan citat koji je meni uvek oduševio, ta njegova minijatura je potpuno neverovatna, gde on govori, kaže, Srbija srlja u napredak, Srbija srlja u razvoj, tako reći. Mislim, o tome se zapravo tu radi. Postavlja se pitanje kako, na koji način i ko donosi odluke. Mi živimo u demokratiji, sad da se vratim na to jedno glavno, osnovno pitanje. Donosioci odluka, po znacima navoda, su zapravo naši službenici. Znači, oni su finansirani iz poreza koji se prikuplja od generalne ekonomske aktivnosti koju vrši ovaj narod. Znači, narod u svim svojim formama. Kroz privredu, kroz usluge, kroz... Jasno, samo molim vas da budete... Da, dakle, cilj je i zadatak i pitanje ko treba da donese odluku, na koji način ta odluka da se donese i onda dolazimo konačno do te teme. Do odgovora društva. Do odgovora društva. Bilo da je to u formi izbora jednom na 4 godine, bilo da je to kroz neke, da tako kažemo, dedikovane, posvećene demokratske dijaloge, kroz donošenje planova, kroz procene uticaja, ono što sam malo pre rekao, procena, da li taj projekat strateški odgovara našim planovima razvoja. I u ostalom, centralno pitanje je na koji način, znači, taj mehanizam odlučivanja treba da uključi građane. Znači, to više nije pitanje da li mi to hoćemo ili nećemo. Srbija je potpisnik Arhuske konvencije, takozvane konvencije o pravu učešća javnosti u donošenju odluka, vrlo jednostavno definisano, što znači da je i po zakonu i po ustavu svaki građanin pozvan, vlastan, ima suverenu obavezu. Znači, to je ono čuveno pitanje... Ako se ne dogodi da ga država uključi, da li je ovo onda rezultat javljanja? Jeste. To je, kako bih rekao, ja sam zato počeo malo sa tim praznikom i sa tom verskom temom, to je u stvari Božji i ljudski zakon. Znači, čovek ima slobodnu volju, imam pravo da budem... Država ima obavezu, znači sad već i zakonsku obavezu ima da me pita. Znači, čim postoji obaveza, znači da postoji moje pravo. To je uključivanje u dijalog o tim planovima razvoja. Da budemo potpuno otvoreni. Znači, o energetskim planovima za budućnost. O rudarskim planovima za budućnost. O razvoju, da li ćemo ovakvu poljoprivredu ili onakvu. Da li ćemo ovakav saobraćaj ili onakav. Vidite, mi možemo svi ovde kolektivno da poludimo i da prihvatimo neki plan razvoja koji može da bude potpuno u suprotnosti sa svim civilizacijskim pravcima u kojima se mi krećemo. Ali to je opet tema koju svi zajedno treba da odlučimo i onda, što kažu, većinom. Ako mi na sebe primimo takav jaram da ćemo, recimo, u sledećih 50 godina da nastavimo da trujemo svoju životnu sredinu, bit ćemo spremni i da plaćamo u određenom novcu, onda je to opet na neki način, ja sam mrzim ovo što govorim, i ja sam protiv ovog što sad govorim, ali onda je to suverena odluka celog naroda. Ali je stvar u tome da se vraćamo na tu temu. Postoji obaveza, postoji za uključivanje javnosti, postoji pravo građana. Niko nije kvazi nestručnošću isključen iz tog dijaloga. Jedna od najnegativnijih i najodvratnijih posledica neoliberalizma koji se dešava u zadnjih, recimo, 20 godina od kada imamo te kao demokratske promene u Srbiji, to je uporno i sve više i sve uporniji napredak takozvanog tehnokratskog upravljanja državom, gde nas stalno neko lupa motkicom po glavi i govori nam nisi ti dovoljno obrazovan, ne znaš ti dovoljno informacija, ko si ti da se pitaš o tome, bilo da su to pandemijske mere, bilo da je to energetska politika, bilo da je to saobraćaj, bilo da je to pitanje upotrebe voda, bilo da je to da li ćemo kopati određene vrste vode ili nećemo. Ali evo da počnemo od nečega, energetski planovi za budućnost, to je ono što ste spomenuli, upozoravate da je neophodno smanjenje zagađenja koje proizvodi EPS, iako oni imaju planove da za smanjenje tog istog zagađenja izdvoje 100 miliona evra. Šta je ovde sporno kada su u pitanju odluka Elektroprivrede Srbije? Molim vas da... Trudit ću se da budem što koncizniji. Dakle, glavne strateške odluke o razvoju energetike u Srbiji su praktično donete 1950-ih, odnosno 60-ih godina. Dakle, ja sam sa još nekim svojim kolegama radio jednu vrstu istraživanja te takozvane arheologije energetike u Srbiji. Srpska energetika, odnosno njen pravac razvoja je, na početku je to bila hidroenergija, većinom, naravno imamo nekoliko starih rudokopa, posebno u Kostolcu, posebno u Kolubari, gde su bile prve male termocentrale. Međutim, glavni
pravac razvoja energetike je razvijen tamo negde 60-ih, tim velikim istraživanjima rudnih bogatstava. I tada je utvrđeno da postoje, naravno, Srbija je tada bila deo velike Jugoslavije, gde je struktura energetike bila drugčija. Vi sad kada biste uzeli svu tu Jugoslaviju ponovo zajedno na jedno mesto, vi biste videli jednu stvarno diverzifikovanu energetiku. Znači imali biste Bosnu sa dosta hidroenergije, imali biste Crnu Goru sa dosta hidroenergije, imali biste Srbiju sa jako mnogo uglja, Bosnu isto sa mnogo uglja, Kosovo, pokrajinu Republike Srbije koja ima 20 milijardi tona uglja. Dakle, ta struktura energetike je tada uspostavljena, već tada se razumelo, i to znamo po velikom smogu u Londonu i tako dalje, već tada se razumelo da postoje ekološke posljedice koje su dramatične. Znači, već se tada razumelo da nije svako spaljivanje uglja baš sasvim prihvatljivo. Međutim, kroz te decenije, koliko smo mi prvo izgradili manje termocentrale pa veće i onda krajem 80-ih smo izgradili jednu seriju velikih termocentrala, znači i u Brenovcu i vamo u Kostolcu, mi smo tada uspostavili jednu strukturu, potpuno smo obrnuli na glavu energetiku. Energetika se od energetike koja je bazirana većinom na hidroenergiju odjednom pretvorila u onu baziranu uglju. Međutim, jedna jako važna činjenica. Energetika kakva je bila dimenzionisanja u Republici Srbiji tadašnjoj je bila zapravo dimenzionisana u skladu sa industrijskim potrebama. I većina energije je zapravo bila korišćena za industriju, za transformacije u industriji, znači za razne procese, sada ne nabrajam sve teške i lake industrije. Međutim, nažalost, tokom 90-ih, ta energetika zbog sankcija, zbog svega što se dešavalo, je odjednom se našla, sa svim tim svojim ogromnim potencijalom, se našla pri jednom izuzetno slabom i opadajućom ekonomijom, odnosno industrijom, koja nije mogla da konzumira sve to. I mi sad imamo strukturu konzuma, odnosno potrošnje energije, koja je potpuno okrenuta na upotrebu u stanovanju, odnosno većinu električne energije u Srbiji zapravo koriste stanovi, koriste građani. Znači, ne koristi industrija i to pretežno većinu. Nije to par procenata razlike, to je baš u procentima. E sad, šta to znači? To znači da smo praktično mi svi građani krivi za zagađenje koje čini EPS. EPS je najveći emiter, znači, zagađujućih čestica od sumpor dioksida. Čak sad kad potmatramo celu Evropu, EPS-ova flota je najveći zagađivač sumpor dioksidom u Evropi. Isto tako i teškim metalima. Znači, tu ima i žive, i olova, i radona, i drugi stvari. Toga svega ima u pepelu koji se razvejava vetrovima. I sada se tu postavlja i, naravno, CO2 emisije. Znači, ja moram odmah da kažem, da pokušam da presečem temu. Dakle, CO2 emisije su katastrofalna opasnost koja preti ne samo Srbiji, nego čitavom čovečanstvu. Već sada vidimo desetine miliona ljudi koji su klimatske izbjeglice. Klimatske promjene nisu farsa, klimatske promjene nije izmišljotina kolonijalnog industrijskog zapada da izmisli nove načine kako da kolonizuje druge države. Klimatske promjene su činjenica koja je nastala industrijskim razvojem zadnjih 250 godina. Dobro, vratit ćemo se na klimatske promjene, znači moramo razumeti zašto 100 miliona evra. Zašto? Moram da završim to, zato da bih rekao da klimatske posljedice imaju svoje finansijske posljedice, klimatske promjene. U Srbiji već ove godine, recimo, znači zadnjih 20 godina mi imamo rastući trend gubitaka u poljoprivredi, ogromne gubitke. Ove godine imamo preko 1,5 milijardi evra, sigurno gubitaka zbog suše, jako veliki broj požara, erozija u Vojvodini posebno jer je ona nepošumljena, ali i inače. Erozija je sve veća, dolazi do sve većeg pritiska na šume. Dakle, šume su jako teško, dolazi do te promene vrsta unutar šuma i isto tako imamo sve veći problem sa velikim nevremenima i tako dalje. Tako da sve to zajedno kad saberemo, to je trošak koji nastaje od klimatskih promjena. A da se vratim na ova druga zagađenja. Zagađenja. Da. Postavlja se pitanje, pa dobro, zašto mi ne bismo mogli da uzmemo da ugradimo te proklete uređaje za odsumporavanje, da ugradimo te filtere i da mi to tako srećni, svi veseli, to ugradimo. Vi ste rekli 100 milijana, ja ću vas ispraviti. A je li ima gde su ugrađeni? Oni su ugrađeni, znači ugrađeni su u Kostolcu. Oni rade nekoliko meseci, za njih rade, ali mi vidimo u zadnjih nekoliko godina da je procenat smanjivanja SO2, odnosno suprodioksida, nije dovoljan. Znači, nije taj uređaj nije uradio svoju funkciju. Međutim, šta je tu važnije? Važnija je tema to da je svaki od tih uređaja za svaki od tih blokova košta 200 miliona evra, plus minus, cirka.
I ne samo to, nego svaki od tih uređaja drastično povećava između 10 i 30% sopstvenu potrošnju sistema, što znači da EPS mora više struje da proizvodi, da bi strujom hranio sve nove i nove filtere, sve nove i nove mere koje mu uredu budu ugrađene, što u EPS-ovom slučaju znači da bismo povećali, odnosno da bi redukovali SO2, emisije SO2 i čestice teških metala, male čestice koje lete u vazduh, znači od 2,5 i od 10 ovih mikrona. Dakle, te čestice, da bismo ih redukovali, mi moramo značajno mnogo više uglja da kopamo i da spaljujemo. Zašto ja ovo govorim? Zbog toga što moje kolege iz civilnog sektora mnoge promovišu kao budućnost razvoja nekoliko sledećih decenija dok kao ne budemo ugradili obnovljive izvore energije, pa eto, moramo ugalj, mi ćemo da ugradimo te. E sad se vraćamo uređaje, e sad dolazimo na ono pitanje o donošenju odluka. Mi moramo da sednemo svi kao dobri domaćini da razmotrimo. Dakle, mi moramo da povećamo za 10 miliona tona uglja godišnje, znači 30% više uglja moramo da kopamo i to su već odrazili strateški planovi. Ministarka je bila poštena ove godine i u predlog prostornog plana je napisano da EPS mora da skoči s proizvodnjom sa 38 recimo do 48 miliona tona uglja. Zašto? Pa zato da bi hranio strujom ta odsumporavanja. Što znači da nas ti uređaji koštaju sami po sebi, košta nas povećanje potrebno za proizvodnju, znači trebaju novi kopovi, nove mašine za to, što znači da mi pričanjem o tome da ćemo da ugrađujemo nove odsumporavanje i ostalo, svi blokovi moraju da budu usaglašeni, svi blokovi moraju da imaju ugrađeno odsumporavanje, svi moraju da imaju filtere, što znači da im se mora povećati proizvodnja, što znači da će morati više uglja da se troši i to znači da ćemo imati i više emisija CO2, što znači da ćemo, da bismo se izborili protiv emisija koje emituje EPS, mi zapravo morati da povećamo i emisije. To su malo... Jasno. Što će da nas košta 100 miliona evra godišnje? Šta su alternativne rešenja i ne može se preko noći preći da, na njih? Da, vidite, nažalost, vi kao i svaki novinar, vi jednostavno pričate sada u ovome trenutku, ali ja sam, kako bih vam rekao, jedan arheologija samo... energetike. Ja pričam o ovome, i ne samo ja, nego i moje kolege, eksperti i neke civilne organizacije, pričam o ovome, ja recimo, lično od 2007. godine. Dakle, ali prate vas obični građani koji zanima šta će biti u ovom trenutku. Postavlja se pitanje u ovakvom trenutku kada smo videli pre nedelju dana koliko je skočila cena gasa. Mi smo i to govorili da će da se dogodi. Dakle, sa redukcijom, sa smanjivanjem broja dugoročnih ugovora sa Ruskom federacijom, odnosno sa njihovom gasnom firmom, došlo je do toga da je odjednom globalno skočila cena gasa, što je značilo odjednom da je skočila i cena struje. A mi smo o tome govorili da će to se dešava. Znači, šta sad da uradimo? Srbija je već pokrenula proces i tu je ministarstvo stvarno ove godine vrlo ozbiljno zagazilo, vrlo ozbiljno je krenulo u tom pravcu. Neke negativne projekte kao Kolubaru B je zaustavilo, ali isto tako u isto vreme je krenulo u razvoj plana klimatske akcije, odnosno, to se zove mitigacija, izbjegavanje emisija, što znači trebaju nam novi izvori energije koji neće emitovati. S druge strane, trebaju nam mere štednje, odnosno redukcija, sad se vraćamo na ono pitanje, kako da promenimo strukturu energetike. Prva i osnovna mera je štednja energije, što znači što veći broj investicija, znači ne investirati u ono što je nastavak proizvodnje uglja, nego uzeti stotine miliona evra koje očigledno postoje, investirati u redukciju potrošnje, znači izolovati ljudima kuće, izolovati ljudima stanove, zgrade, čitave panele, Novi Sad ima blokove, mislim, Beograd ima blokove, Subotica ima blokove. Znači, to mora da bude prva mera, to mora da bude i sve snage, cijela država, to mora da bude prepoznat kao glavni interes države. Redukcija potrošnje. Šta to znači? To su nova radna mesta. To je nova industrija koja će desetine hiljada radnih mesta da otvori u tom procesu redukcije potrošnje, ali istovremeno mi već sada radimo planovi, moja organizacija CEKOR učestvuje u izradi toga, ajde u konsultacijama o tom planu, gde i kako dramatično povećati obnovljivi izvor energije. I sad se vraćamo opet na arheologiju energetike. Srbija ima ozbiljan potencijal u velikim hidrocentralama, posebno u reverzibilnim hidrocentralama, tu smo videli da je ministarstvo prepoznalo, tu se govori o Đerdapu 3. Reverzibilna znači da će voda biti pumpana gore i puštana dole. Pa ponovo pumpana gore pa dole. Zašto to govorim? Zbog toga što kad budemo imali viška sunca, sunčeve energije, kad budemo imali viška vetra, vetrene energije,
mi ćemo zapravo koristiti taj višak struje da pumpamo vodu. To se već dešava sada u Bajinoj Bašti, ali to može da se dešava na još nekoliko mesta u Srbiji i treba da se dešava. Zašto? Jer je to direktan i neposredan korak ka gašenju barem nekoliko velikih termocentrala. Da bismo redukovali emisije, da bismo redukovali potrošnju koju će Srbija morati da plaća kroz CO2 takse. Jer Evropska unija planira da uvede do 2025. godine, da uvede takse na CO2, što znači da će Srbija morati da plaća državama, odnosno industrijama koje su niskokarbonske, koje ne emituju CO2, će morati da plaća tu taksu. I ta taksa će u slučaju Srbije da bude između 500 i milijardu i po evra, u zavisnosti koliko budemo ispregovarali nivo te CO2 takse. Dobro, kakve su tu realne mogućnosti Srbije, s obzirom na to da govorimo, jeli, o... Evo, vrlo jednostavno, Kostolac B3 se sada gradi, Cekor je u sudskom procesu protiv tog projekta. Taj objekat zapravo nema legalne dozvole. Kostolac B3, nova termocentrala. Vidite, ja uvek to govorim, to je ovako, možda će nekom da se čini kao šizma, međutim, puno jeftinije da prekinemo taj projekat, jer on će potpuno biti nelikvidan na bilo kom nivou CO2 takse, on neće moći da otplati sebe. On će morati biti kao Šoštanj sad u Sloveniji, jedna termocentrala čuvena, izgrađena pre nekoliko godina, već sad planiraju da je zatvore. Da. Druga stvar, jako bitna, vezana za to, je zapravo da, znači, on mora da bude zatvoren, a te firme kineske, šta hoću da kažem, koje grade tu termocentralnu, oni ljudi instaliraju obnovljive izvore energije. Jednostavno, taj novac, platit ćemo kaznu 30 miliona, 50 miliona, što taj projekat neće biti završen, i jednostavno treba investirati u obnovljive izvore energije. Već sada vidimo velike firme, koje po Vojvodini nekoliko stotina megavata je već instalirano. Srbija ima ogroman potencijal u vetru, znači računa se negde do čak 2,5 gigavata. To znači praktično celu flotu, skoro celu flotu termocentrala možemo da izgradimo, imamo dovoljno potencijala, a o solarnoj energiji da ne govorimo. Novim zakonom je ministarstvo donelo mogućnost da građani postanu takozvani prozumeri, znači proizvođači, potrošači na svom krovu uz subvenciju koju će davati država ili na zgradi, možeš da investiraš, da uložiš u 1 kW, 2 kW, 3 kW i da višak energije koji ti ne budeš upotrebio u tvojoj maloj lokalnoj mreži ili u vašoj mreži vas nekoliko, to su takozvane zadruge energetske, puštaće te gore na mrežu, država, odnosno državna, ona, garantovani proizvođač struje će to da isplaćuje, znači tu će postojati određene cena koju će moći da, ili će doći do prebijanja, znači ja ću imati veću proizvodnju nego potrošnju, onu razliku ću dobiti neku određenu prinadležnost. Dakle, to su sve alternativni potencijali i oni se mere u stotinama megavata. Šta je ono što Republiku Srbiju ipak orijentiše ka... Lobi. Lobi. Zašto? Dakle, evo recimo jedan izuzetno licemeran podatak ću da kažem, a to je, na primjer, da Nemačka država koja je šampion, vi to, mislim, svako zna, ono, jednostavno, to je već opšte znanje da Nemačka ima najviše solarnih panela, da oni napuštaju nuklearnu, da oni ovo ono. Njihove firme investiraju ovde, država, Nemačka država daje eksportne kreditne garancije svojim firmama, ThyssenKrupu, recimo, da gradi bagere u Srbiji. Isto je tako i sa termocentralama. Kina je, čuli ste pre nekoliko dana, Kina je se obavezala da više neće da gradi nove termocentrale abroad, to znači izvan Kine, to u celom svetu. Isto tako Kina je sve više krenula u pravcu obnovljivih izvora energije, smanjuju, redukuju, bez obzira što oni imaju nove i nove objekte i ugljene i tako dalje, procentualno kod njih obnovljivi rastu. Međutim, ta Kina, zašto ne bi, ako se može naći neko lud da uzme pa da kupi to od njih, oni će da mu prodaju. Dakle, oni nas nisu puškom naterali. 2009. gospodina Tadića, bivšeg predsednika, da on potpiše memorandum o razumevanju bez demokratskog dijaloga. Sad se vraćamo na ono pitanje o demokratskom dijalogu. Već tada je uspostavljen mehanizam donošenja glavnih odluka bez da pitamo građane. To je radila prethodna demokratska vlast, po znacima navoda. Međutim, taj isti mehanizam je i sadašnja vlast upotrebila. Znači, i za Kostolac B3, i za Kolubaru B, i za druge projekte koji su negativni, koje mi odbijamo i koje mi govorimo da ne treba da budu izgrađeni. Znači, odluke se donose bez da postoji dijalog. Da li vi kao organizacija civilnog sektora razgovarate sa institucijama, sa ministarstvom? Ove godine se dogodilo kada je ministarka, posle mnogo godina našeg pritiska i rada na tome i dokazivanja da to nije potrebno, kada je povukla ručnu kočnicu i rekla Kolubare B nema.
Mi smo to pohvalili u javnosti, bili smo dočekani na nož od dobrog dela civilnog sektora, bili smo pozvani kod ministarke, znači CEKOR, moj tim, eksperti koji sa nama rade, smo bili na sastanku sa celokupnim ministarstvom, znači svi sektori su bili zastupljeni, gde smo se prosto razumeli, gde smo mi čak ponudili, po znacima navoda, svoju uslugu, jer mi smo rodoljubi, mi se borimo za svoju zemlju, mi smo rekli ukoliko treba, i zato sam ja i danas ovde, ukoliko treba da se promovišu reverzibilne hidrocentrale, ukoliko treba da se promoviše maksimalizacija upotreba vetra, ukoliko treba da se promoviše solarna, mi sarađujemo sa takvim ministarstvom. Bez obzira što mi, ja imam politički svoj lično stav protiv trenutne vlasti, i to otvoreno sad ovde mogu da kažem, to svako zna ko me prati, ipak stoji činjenica da postoji taj pozitivni pomak, postoji činjenica da je bolje da nateramo, po znacima navoda, da nateramo ministarstvo da poveća drastično subvencije. Već smo s njom, s ministarkom razgovarali, izvinjavam se što sam rekao s njom, sa ministarkom Mihajlović, ona je isto rekla. Oni isto vide da nije dobra možda formula da građanima daju samo 50% za recimo izolacije svojih kuća. Ja ne znam gde vi živite, ali recimo prosečna investicija je negde 5000 evra. Dakle, sad ja i vi da odemo danas kući i da kažemo, evo, ženo, 2500 evra odvajamo za ovu, dakle, mislim, šta da prodam, familiju, mislim, znači, nema jednostavno. Tako da, već smo tu videli da je to jedan interes i ona je već rekla da mi već radimo pilotiranje po raznim opštinama, vidimo da neke opštine daju čak 70-80%. Dakle, u tom nedvosmisleno podržavamo. Vidimo da postoji, i to inače u reportu Evropske unije o napretku Srbije sad rečeno, ta rečenica je jako bitna, Srbija je, pod znacima navoda, obavezna da se usaglasi sa agendom 2050 bez CO2 emisije i struje. Što znači nema spaljivanja fosilnih goriva za proizvodnju struje, a da bismo to postigli, mi moramo već sada unapred, imamo dovoljno godina, da krenemo u tom pravcu, ali to će prvo značiti redukciju zagađenja, ovo što ste rekli. Zašto je energetska efikasnost bitna? Najbitnije, znam vrlo dobro koliko puta zimi kad prolazim, čak ne uđem u Novi Sad, nego prolazim autoputem. Dragi građani, Novi Sad smrdi, Novi Sad je zagađen. Znači, oseti se na 20 km od Novog Sada, se oseti loženje. Isto to je u Subotici, isto to je u Valjevu, isto to je u Beogradu. Dakle, svi gradovi u Srbiji su zbog loše energetske politike i zbog toga što nije do sada decenijama ulagano u izolacije, u promenu načina grejanja, mi smo zapravo svi žrtve toga. Dakle, imamo sad opet tu situaciju, mi jesmo donosioci odluka kroz demokratski proces, ali isto tako smo i žrtve loših odluka koje su donete. Zato je sada, u ovom, sad ću namerno ovo da kažem, u ovom predizbornom vremenu, jedna od centralnih tema, osim pitanja pandemijske politike, osim pitanja da odbijamo da je Kosovo nezavisno, dakle ono je deo Srbije, ima još neke strateške pitanja, ali jedno od ključnih tih strateških pitanja je zapravo kakvu mi ekologiju hoćemo u Srbiji i kakvu hoćemo razvojnu politiku, odnosno da li smo spremni da izvršimo samoubistvo finansijsko i ekološko, nastavljajući proizvodnju struje iz uglja, ili ipak vidimo da je vredno žrtvovati se sledećih 10 godina i investirati, reinvestirati u ono što je stvarno održivo, a trenutno ministarstvo je krenulo u tom pravcu. Dakle, ja ne vidim da će neka nova vlast moći sad nešto dramatično da sad ide na drugu stranu. Osim energetike, evo, da konkretnije o rudarstvu, kanadskoj kompaniji Eurolitium krajem ovog meseca ističe rok za istraživanje litijuma i bora u Valjevskom kraju. Verovatno će taj proces biti nastavljen i u naredne 2 godine. To izaziva veliku zabrinutost tamošnjeg stanovništva. Sa kojima mi sarađujemo, radimo i pozdravljamo ih odavde. Tako da će možda umesto jednog nići više rudnika, ako se ispostavi da je nalazište bogato ovim rudama. Pratite ovu temu, sarađujete, da. Ja bih rekao jednu vrlo kratku observaciju vezano za litijum. Dakle, za buduću održivu energetiku će biti potrebni akumulatori, takozvani energije. Međutim, litijum je već sad prevaziđen. Znači, to smo videli na tom čuvenom dijalogu u Akademiji nauka u maju ove godine, gde je profesor jednostavno pokazao da je već sada natrium-ionske baterije su već prevazišle litijum, i litijum kao takav je strateški vrlo problematičan na svetu, ogromna zagađenja izaziva, i ja kao neko ko se bori za održivu energetiku, to je isto kao pitanje malih hidrocentrala.
Ja jesam za hidroenergiju, ali, brate, ne za male hidrocentrale u zaštićenim područjima. Isto je tako vezano za litijum. Dakle, mi smo jednoglasno i potpuno protiv litijuma, zato je postoje alternative. Znači, već ako pričamo o tim natrium-ionskim baterijama, one su rešenje. I zašto sam ovo sve rekao? Zato jer nije potrebno vladi Republike Srbije da takvim artificijalnim, odnosno veštačkim izgovorima ubeđuje građane da će nama litijum da spašava ekonomiju i da je to, ne znam, nijakog stotina milijardi i ne znam nije šta, zato jer dramatične ekološke posljedice, opet imamo to rasuđivanje o balansu, dramatične ekološke posljedice će zapravo da pojedu vrednost, tu nema vrednosti, prosto litijum će da uništi nekoliko stotina kvadratnih kilometara Republike Srbije i selit će desetine hiljada građana, uništit će poljoprivredu u jednom od najbogatijih poljoprivrednih krajeva, to je Jadar i Rađevina, evo, da, i o tome se zapravo tu radi. Da idemo malo slikom sada do Lozničkog kraja, uključit će nam se Marija Alimpić iz udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu. Lokalna udruženja tamo su aktivna i veoma zainteresovana za ono što im se dešava maltene u njihovom dvorištu. Mislim da imamo Mariju na video vezi. Dobro veče, Marija, da li se čujem? Evo, unapred da vam se zahvalim što se našlo malo vremena da se pridružite ovom razgovoru i načina da to učinite. Dobro veče. Dobro veče. Veliki pozdrav za vas, za Zvezdana Kalmara, mog velikog prijatelja, kolegu i saborca, i za sve vaše gledaoce. Hvala vam mnogo što pratite dešavanje u Jadru i Rađevini i što se bavite ovim trenutno veoma važnim pitanjem za sve nas u Srbiji, a to je otvaranjem, odnosno nadam se ne otvaranjem rudnika litijuma u dolini Jadra. Kakva je situacija sada na terenu? Koje informacije poslednje imate? Prodaje li se zemljište tamo? Najavljuje li se mogućnost eksproprijacije? Šta je zapravo ono što zabrinjava stanovnike? Što se tiče situacije na terenu, ona je manje više ista. Ono što je najvažnije jeste da radova od strane kompanije nema, oni nemaju građevinsku dozvolu, nemaju dozvolu za eksploataciju, dakle, niti mogu, niti smeju da počnu bilo kakve radove, kako često ljudi koji nisu dovoljno očigledno informisani i upućeni umeju da spekulišu, pa time se digne neka panika u javnosti, dakle, toga nema. Što se tiče otkupa zemljišta, oni su i dalje negde tek na polovini otkupa zemljišta koje im je potrebno. Domaćinstva koja su planirali da otkupe su uglavnom sva otkupili, ali podsjećamo da to značajno ne menja naš odnos prema svemu tome. Mi ćemo i dalje nastaviti da se borimo da se rudnik ne otvori. Mi smo zapravo sigurni da tog rudnika neće biti i da tih par desetina domaćinstava i ljudi koji su trenutno u posjedu zemlje koja je potrebna kompaniji jednostavno ne mogu doneti odluku o sudbini cijele zemlje i svih nas. Što se tiče ekspropriacije, ekspropriacija nije moguća. O tome smo često govorili i Zvezdan i ja, on to može duže elaborirati u toku emisije. Ekspropriacija nije moguća za privatni projekat kakav je projekat Rio Tinta, odnosno ovaj rudnik litijuma u dolini Jadra. Ovo nema veze sa javnim interesom države Srbije, niti nas kao građana. Svi znamo da je javni interes nešto što je u interesu velikog broja građana i velike većine, a ovaj rudnik to apsolutno nije. Ovaj projekat Jadar je po svim standardima, merilima, nivoima, kako god hoćemo, protivno svim nacionalnim interesima, protivno interesima države Srbije, protivno interesima svih građana i građanki koji ovde žive. Tako da nema govora o tome da je eksproprijacija uopšte moguća i da se ikad može dozvoliti. Imate utisak da će se sada, evo, već možemo reći pred izbore, situacija dodatno komplikovati i da će ekološki pokret i u stvari dobijati političke etikete i ako možete da obrazložite zašto? Projekat Jadar sam po sebi je toliko komplikovano jedno pitanje da se mi često mislimo da ne može dalje i ne može gore i ne može više, ali nekako se situacija komplikuje iz dana u dan. Sve veći broj građana koji se protive otvaranju ovog rudnika i ne samo ovog, nego svih drugih potencijalnih rudnika litijuma u zemlji. Istovremeno jako jedna nezgodna situacija u Boru gdje je nedavno otvoren rudnik Čukaru Peki, na svu onu nesreću i katastrofu
sa kojom su borani prinuđeni da žive, tako da je sasvim očekivano da se situacija dodatno iskomplikuje pred izbore, jer kao što vidimo već sada svi, ovo jeste jedno političko pitanje i ne može se više samo kriti iza jedne ekološke priče, ovdje se radi o mnogo čemu. Radi se o suverenitetu naše zemlje koji bi se definitivno već narušen takav kakav jeste dodatno urušio ako ne bismo i u potpunosti izgubili suverenitet nad Jadrom i Rađevinom, a zatim i nad drugim delovima, nad Šumadijom pa sve dole do Vranja, ukoliko dođe do ostvarivanja ovih monstruoznih planova sa otvaranjem rudnika širom Srbije. Očekivano je apsolutno da će ljudi koji su trenutno na vlasti učiniti sve da tu ostanu. Oni znaju da Rio Tinto kao jedna multinacionalna korporacija koja često bolje organizovana nego mnoge vlade na svetu može da negde izlobira preko svojih saradnika i onih koji također lobiraju da se ovaj projekat realizuje, a to su pre svega ambasada Velike Britanije, ambasada Sjedinjenih Američkih Država i ambasada Australije, da oni negde mogu da omoguće i podrže ostanak vladajućih trenutno da ostanu tu gdje jesu na vlasti. Nije mnogo drugačija situacija ni sa Evropskom unijom, koja svakako jeste zainteresovana da litijum dobije po mnogo nižoj ceni iz tu negdje na pragu Evrope i Srbije, nego iz Kine, kako su to do sad bili prinuđeni da dobavljaju. Tako da ovdje su u pitanju mnogi politički interesi za kojih naravno uvek stoji isključivo novac. U međuvremenu će ovo pitanje postati sve prisutnije u javnom prostoru, jer oni koji žele da izađu na izbore, među kojima ima raznih političkih opcija, ali i nekih novih ljudi koji prolako prelaze iz ovog civilnog sektora u politički, međutim, ni među svima njima nije jasna situacija, ljudi jesu generalno zbunjeni, više ne znaju ko je ko, u želji da se svi negde pozicioniraju kao validni, da kažem, za ovaj problem, ljudi često izjavljuju stvari koje nemaju veze sa istinom, ne doprinose ovoj borbi, nisu dovoljno informisani, nisu dovoljno ušli u temu, a svako ovdje negde pokušava da dobije poen, neko da bi dospio na vlast, neko da bi na vlasti ostao. Vrlo je malo onih koji su zaista iskreni i koji će zaista raditi na tome da se ne desi ne samo ovaj projekat, nego generalno da se stopira ova epidemija loših odluka od strane Vlade Republike Srbije. Sad naravno da Srpska napredna stranka, jeli, koja vlada ovom zemljom trenutno, ne želi da izgubi svoju poziciju i da svakog ko se dotakne nekog političkog pitanja, pa i ovog, pokušava da etiketira da se bavi politikom. I vrlo je interesantna ta pojava u društvu gdje mi generalno kao narod nismo svesni da je bavljenje politikom ne samo naše pravo, nego i obaveza. Znate, mi živimo u jednom politički uređenom društvu u kome politika i političari diktiraju sve. Od cene hleba, cene struja, evo cene ulja koja je skočila u nebesa u posljednje vrijeme, pa do toga da li će nam se deca trovati u sljedećih 100 godina u Jadru i Rađevini. Apsolutno svaki građanin ove zemlje koji se osjeća slobodnim ima pravo da se bavi tim pitanjima i mi od toga ne da ne bežimo, nego insistiramo na tome. Da li nas to posebno dotiče kad nam neko da neki taj etiketu da se bavimo politikom? Pa naravno da ne. Politika nije nužno partijašenje i politika nije nužno strančarenje. Politika jeste jedan način mišljenja i delovanja u skladu sa tim mišljenjem, ali to izgleda u ovoj zemlji se ne dešava baš često, pa se zato narod izbuni. Da, postoje i udruženja koja izlaze iz civilnog sektora, polako prelaze u politički, što je sasvim legitimno i nije nikakav problem, ali onda treba tako da se pozicioniraju i zarad svojih pratilaca i zarad mnogih drugih. Marija, hvala na uključenju, hvala što ste izdvojili vaše vrijeme. Ja se nadam da se sljedeći put vidimo u studiju. Hvala vama, veliki pozdrav još jednom za sve vas i za gledalce i vidimo se u studiju sljedeći put. Prijatno!
Bila je ovo Marija Alimpić iz Udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu. Zvezdane, isto pitanje i za vas. Da li imate utisak da će se pred izbore situacija dodatno komplikovati i da će zapravo ekološki pokreti dobijati političke etikete? Sasvim izvesno. Po meni, ja nemam neki baš onako alergijski napad kad mi neko kaže da je ova predizborna kampanja stalan proces. Ona jeste stalan proces. Ja sam imao alergijske napade zadnjih, recimo, 3 godine kada su kvazi, po znacima navoda, civilni pokreti, aktivistički, konstantno vikali marš opozicija, marš opozicija. Znači, sklonite se, nema politiziranja i tako dalje. Mi smo prošle godine, kada smo počeli kampanju oko litijuma, o čemu je sada i Marija govorila, mi smo zapravo bili prvi prepoznati kao neko ko sarađuje sa Dverima. Mi se uopšte, recimo, ne sarađujemo više sa Dverima, ali mi smo bili prepoznati kao neko ko je spreman da istupi prema opozicionim, odnosno drugačije mislećim političkim pokretima. Zašto? Zato jer ja smatram da je sve politika. Znači, litijum je politika, energetika je politika i tu građani moraju da budu potpuno... Nema tu. Jedna stvar je politiziranje ili političarenje, niski, besmisleni politički napadi, budalaštine, vređanje i tako dalje, ali druga stvar je zapravo ozbiljno političko delovanje. Dakle, mi možemo da promenimo strukturu rudarstva u Srbiji, energetike, jedino ako se bavimo politikom. Tu nema šta mi da se sakrivamo. E sada, druga je stvar što će trenutna vlast da te napada zbog toga jer ti kao pomažeš nekoj, ne znam, izdajničkoj opoziciji ili stranim plaćenicima ili tajkunima, a ovi će te napadati zbog toga što si suviše si rodoljubiv ili smatraš da Kosovo treba da ostane deo Srbije ili ne znam. Znači, jedni i drugi će da pronađu nešto ili, recimo, ja se ne moram slagati sa neoliberalnim vrednostima takozvanih zelenih pokreta u Srbiji. Ja sam mislio da ćemo danas malo, ja moram jedan minut o tome. Dakle, po meni, ja spadam u ekološke aktiviste koji su ujedno i religiozni, hrišćani. Ja prosto ne mogu da vam opišem da ja u ovom trenutku nemam ni jednu političku partiju, takozvane zelene provenijencije, koje bi odražavala moja mišljenja. Ja ne vidim zašto vernik ne bi mogao da bude ekolog. Zašto ja moram da promovišem... Dobro, ko to spori? Vidite, podrazumevaju se da su zeleni sa neoliberalnim vrednostima, od porodičnih preko, ne znam, seksualnih sloboda i tako dalje. Ja moram otvoreno da kažem da to nije tako. Jednostavno, mi smatramo da možemo da budemo i verni i možemo da budemo ekolozi i to sviđalo se nekom ili ne sviđalo, to je jako bitno. Ja se osjećam supresovan, ja se osjećam pritisnut, šikaniran. U civilnom sektoru nas izbjegavaju da nas zovu na događaje, da nas izbjegavaju da nas zovu na konferencije i tako dalje. Zašto? Zato jer otvoreno ispovedamo određene drugačije vrednosti. Ali smo i jednak, u isto vreme smo i ekolozi. Dakle, nisam ja protiv Evropske unije u tom nekom smislu, neću da sarađujem, neću da trgujem. Ali je stvar u tome da moraju postojati određeni... E, i tu ja hoću da vam kažem da znači postoji jedna velika niša prostora gde zapravo ne postoji ni jedna politička opcija. Ili su previše neoliberalni, tržišna ekonomija, ili su ovo, znači, prosto... Ajde da damo reč gledaocima da... Izvolite. Da, ja sam samo hteo da na taj način nekako pozovemo. 0215-22733, mislim da telefoni već zove, govorim večeras o ekološkim temama u javnom i političkom diskursu. Moj gost dolazi iz Centra za ekologiju i održivi razvoj, Zvezdan Kalmar sa mnom je u studiju, a neko je na telefonskoj liniji. Dobro večer, da li se čujemo? Poštovanje. Poštovanje i vama, izvolite. A ja nekako nemam utisak da ovaj narod većinski ima tu svest o očuvanju životne sredine. Evo, pogledajte u Boru. U Boru nemate skupove ljudi koji bi protestovali. U Zrenjenu je bio neki skup, ljudi nemaju 19 godina vode. Koliko je bilo? 50-60 ljudi u Zrenjaninu. Znači, ja ne znam šta je stvarno s ovim narodom. Jeste da je 1 milion pametnih, sposobnih i vrednih ljudi napustilo zemlju u 30 godina i da su oni tamo napravili decu. I stoji činjenica kad kažu gde je ta energija iz 90-ih i 2000-ih, pa nema je. Nema je ta energija. Ostali su penzioneri ove iz Lapotine i ne vredi. Mislim, meni je žao što ovako pričam, ali mislim da ne... A pogledajte u Negotinu, 75% ovo je dobio. Znači, ne postoji većinska volja i meni je drago što ima ovako, ali to su uzalobni pokušaj Don Kihotovski koji su osuđeni. Nema ništa, nema ništa dok je, ne znam, ja ne znam šta, jedino
Ne znam kako ovo da se promeni. Velika većina naroda je za ovoga Skota. Eto tako, hvala. Hvala što ste se uključili večeras. Ljudi nisu toliko optimistični, ali evo, gledalac je spomenuo kompaniju Zijin u Boru. Inspektori za rudarstvo i energetiku izdali su rešenje toj kompaniji da izradi dodatne kanale i bazene za tretman otpadnih voda. Šta je sve problematično? Kratko samo. Vrlo kratko. Dakle, Zijin otvara jedan od kopova CRO2 bez dozvola, bez rudarske dozvole, bez prostornog plana, bez plana raseljavanja krivelja. I morao bih da kažem poštovanom gledalcu da ipak postoji neki aktivizam i u Boru. Mi smo, recimo, sarađujemo tamo baš sa ljudima na lokalu. Naravno, mi tamo pokušamo da pomognemo ljudima da spasu živu glavu. Znači, selo Slatina, pozdravljam ih odavde, Krivelj, pozdravljam ih odavde, Oštrelj, pozdravljam ih odavde. Dakle, tamo sarađujemo sa ljudima, borimo se za ono što je moguće. Strateški, globalno posmatrano, ja sam protivnik toga što je takav rudarska vrednost prodata strane kompaniji koja nam praktično otima i odnosi nam rudu bez da mi znamo koliko ona proizvodi, odnosno mi ćemo imati samo štete, finansijske dobiti nećemo imati, ali to je strateško pitanje. Ipak bih je rekao jednu stvar. Malo će možda i to da zvuči šizmatično, da su bili najbolji, ne bi otišli u inostranstvo, nego bi ostali u Srbiji. Srbija je sveta zemlja i ja ne smatram, ja sad ne govorim o svom egoizmu, sad sam ja tu nešto velik, ja sam nešto mudar i pametan. Ne, mi smo tu takvi kakvi smo, građani su tu, ima izuzetno mudrih ljudi, ima svetih ljudi, ima pametnih ljudi. Naravno da ima ljudi koji su uplašeni i koji se boje da istupe. Isto je tako sada vezano za svoja prava, vezano za da li da se vakcinišem ili da se ne vakcinišem. Ljudi se boje da istupe, ali recimo u Zrenjaninu imali smo par desetina, pa polako to raste. Isto tako litijum u Loznici. Tamo nije bilo pokreta, to je godinama raslo. Oni su tamo istraživali dok nije došla Marija. Marija se povezala sa nama, mi smo svi zajedno pokrenuli tu kampanju i evo je kampanja. Dakle, treba biti optimista. Sa verom u Boga idemo i radimo na tome, borimo se za svoja prava, borimo se za bolju Srbiju. Naravno da će uvek biti ljudi koji se boje. U emisiji novo uključenje, neko nas čeka na liniji, da li se čujemo? Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče i vama, izvolite. Izuzetno cenim zalaganje gospodina u studiju, mlad je, pametan je i jako dobro priča. Ali moram ga podsjetiti, večeras je govorio premijer Australije, ja za njega se o pitanju ekologije i ono što se od njega zahteva. Australija koriste jako mnogo ugalj i on je tačno rekao u kom pravcu idu. Znači, to je jedan proces koji ne može biti sutra, mora se sačekati da se nešto odradi. Nismo mi kao mala zemlja, nismo tako sposobni, pogotovo ako se sretimo da nas niko nije pitao kad je rušena država, kad su uništene firme, kad su uništene instituti, ko nas je onda pitao za demokratiju. Toga se moramo uvek sećati, naročito mladi ljudi. Mi smo imali jako dobre naučnike, institute, školstvo, zdravstvo. Galeniku smo tek sad malo vratili da imamo svoju instituciju. Semenarstvo, mi smo izvozili naše seme, otimali se za to. I to je sve u jednom danu srušeno. E sad to treba sve popraviti i krenuti u nove stvari i vi na vama mladima je da to uradite. Evo, IT sektor je krenuo, ajte i vi ekološki, mi ćemo vas podržati, ali to mora da nema političku pozadinu. Nisam ja protiv te politike, ali brate, imamo jednu državu i treba da se složimo bar oko toga da nam je država Srbija i da živimo u Srbiji, da nam je pravoslavna vera, mada ima i drugih vera, ali pravoslavna većinska. Ima i drugih vera, tako je, da. Ja nisam bio kad sam se rodio, hoću biti pravoslavac, tako mi tata stvorio. I sad ja treba da negiram sebe i šta ja znam. Zato ja podržavam vas, ali gledajte da budete malo umereniji, ne treba grubo nastupati i polako. Ne mogu ja moje Smederevac sad da bacim, a 80. godine ja sam imao solarnu energiju na krovu. Imao sam toplu vodu, sprojao u radijatora, sprojao u bojleri u 80. godine. Znači, to je proces koji traje već 40 godina i onda su ljudi razmišljali o tome. Da. Onda smo usadili i drveće, ja kao omladinac i šta sve nismo radili. E sad došla demokratija, to moje drveće seku i ne pitaju. Pa onda za bombardovanje osiromašeni uranijum.
Pa onda... Uvijek mi je žao da prekinem ovako slikovito izlaganje, ali na kraju smo emisije. Kroz ovo uključenje gledalca stiže i podrška i slikovit opis toga kako je bilo i kako je sada. Ja bih voleo da na samom kraju, pošto smo govorili o nekim lokalnim problemima, spomenemo i Vojvodinu. Mi smo jedan od regiona u Evropi koji je najmanje pošumljen, nažalost ispod 7% površine je pod šumama. Vi dolazite iz Subotice, večeras ovdje ste došli i tamo, kako čujemo, motorne testere već 10 mjeseci seku šumu na Tresetu kod jezera Tresetište, pored Palića i granice sa Mađarskom, a u blizini urbane zone i u predelu izuzetnih odlika koji pripada trećem stepenu zaštite. Iz Vojvodina šuma kažu s jedne strane da su u pitanju, da je u pitanju obnova šume, dok s druge strane stručnjaci i zaštitari upozoravaju da je ovo ipak masovna seča, čemu se protive. Potrebno je više decenija da se šuma obnovi. Zašto se to ne radi postepeno i evo kakva je situacija na terenu? Da vam kažem, ja sam tamo sad deo tog jednog ajde pokreta, baš lokalnog, lokalnog i po nama, mi čak imamo i na nesreću ovih, dakle da kažemo, te druge strane, mi čak imamo i šumare i ozbiljne među sobom i moram da kažem da mi smatramo, pošto je to zaštitna šuma, to je tako uspostavljeno, to se vekovima, znači bukvalno na krvi nož smo se borili da taj pesak zaustavimo sa tom šumom. To je zaštitna šuma i mi smatramo, i to je odavde poruka čak i preduzeću koje se bavi upravljanjem time, da to treba da bude prva zona zaštite, da to treba da bukvalno prašumizacija. Bukvalno. Znači, drvo... I Marija Tereza je to razumela. Tako je. Znači, to je mesto koje mora da bude zeleno. E, a vi ste spomenuli Vojvodinu. Znači, Vojvodina ima dramatične gubitke godišnje zbog erozije. Znači, naša poljoprivreda trpi neverovatno zbog toga. Znači, dolazi do zakišeljavanja i tako dalje, zemljišta, i onda to pojačava eroziju, ali samo kad pređete granicu u Mađarskoj, vi vidite sasvim drugačiju strukturu, a sve isto ravnica kao kod nas. Znači, veliki, debeli zaštitni pojasevi, ne jedno drvce, nego veliki, debeli zaštitni pojasevi. Tu Srbija, odnosno Vojvodina, kao deo Srbije, mora da prepozna strateški interes i da se uđe u pošumljavanje. Vaši slušalci danas su bili neverovatni, znači baš su nabacivali teme. Ovo što je gospodin spomenuo, pošumljavanje, znači mi smo čak i član te jedne koalicije organizacija u Vojvodini, da se mora Vojvodina pošumiti. Moraju se opredeliti značajna područja. Jedan deo toga će naravno biti korišćen za energetske potrebe i tako dalje, ali ću ipak da ohrabrim vašeg slušalca kad je već pozvao čovjek, gledalca, ja se izvinjam. Dakle, Smederevac jeste sada on neka alternativa, ali zato sam ja ispomenuo da ministarstvo preko opština će davati subvencije upravo za to, da kupite bolji Smederevac, koji neće oslobađati 7 kW, nego 11, 12, 15 kW. Znači, moći će se i u njega ložiti. Što ste spomenuli, solarne te panele, samo za grejanje vode, to je isto mera koju treba da podržavamo. Dakle, to sve zajedno, kad budemo skupili, odmah ćemo manje i drva da ložimo, značajno manje drva, znači izolovane kuće, značajno manje, a onda će šume da nam koriste za ono što je najvažnije, a to je usluga biodiverziteta. Znači, nema poljoprivrede bez osvežavanja sa biodiverzitetom, znači životinje, insekti, ptice i tako dalje. Znači, ne može se bez tog jednog zajedničkog, sinergičnog delovanja sa šumama ni imati ni dobra poljoprivreda. Molim i zbog se toga Vojvodina i mora da se pošumi. Ja vas molim evo u dve rečenice da mi odgovorite, ukoliko može, samo dakle, zadatak države, organizacija civilnog društva i svakog građanina pojedinačno u svemu ovome što smo večeras obuhvatili pričom. Zadatak je da svaki građanin razvije svest i onda kroz svoje političko delovanje, bilo izborima, bilo udruživanjem i tako dalje, da poboljšavamo kvalitet. Ne da ga održavamo, ne da smanjujemo rizike, nego da drastično poboljšavamo i da sve svoje funkcije, sve svoje razmišljanje usmerimo u tom pravcu kako da stvorimo strukture energetske, saobraćajne, poljoprivredne, turizam i sve ostalo koje će da pospešuje, znači, smanjivanje zagađenja, smanjivanje emisija, smanjivanje siromaštva. Nije nama cilj da opteretimo građane taksama na zagađenje. Nama je cilj da se smanji siromaštvo, ali ne da budemo pohlepni. Upravo danas sam gledao jedan, ja bih s tim stvarno da završim, danas sam gledao video koji je patrijarh dao, gde je rekao da je upravo ta pohlepa, upravo ta želja da se ima više, da se, to je kolonizacija prirode, je dovelo do ovoga. Dakle, mi moramo da redukujemo tu svoju pohlepu, svi zajedno,
Znači, da se ne žalimo ako imamo. Nemoj da govoriš da nemaš, a imaš. I to je pristup životu koji će onda da te harmonizuje sa okruženjem, i ne samo sa okruženjem u smislu biljaka i životinja, nego i sa tvojim prijateljima, sa tvojim komšijama, sa svim sugrađanima u ovoj zemlji. Da ne iskorištavamo jedni drugi, da ne uništavamo prirodu iskorištavajući je, nego da onog pored sebe, vi mene i ja, ja vas, posmatramo kao bližnjega kojeg treba da pomažemo. Znači, kao što ste naveli primjer. Kao što sam sve to govorio. Sa Marijom. Hvala što ste izdvojili vaše vreme i došli na što ste nas pozvali. Ekran. Poštovani gledalci, bio je ovo još jedan otvoreni ekran na televiziji Kanal 9. Evo, govorili smo večeras o ekološkim temama u javnom i političkom diskursu. Osim Zvezdana Kalmara iz Centra za ekologiju i održivi razvoj, uključila nam se i Marija Alimpić iz Udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu. Hvala oboma, hvala i gledalcima koji su nas zvali i dali svoje mišljenje i podijelili svoje stavove večeras sa nama. Ja najavljujem iduće druženje u ovoj emisiji već u četvrtak u istom vremenskom terminu, dakle od 20 sati i 15 minuta. Ekipa koja je emisiju realizovala pozdravlja vas ove večeri. Želimo vam laku i prijatnu noć uz program televizije Kanal 9. Vidimo se.